Pokaži, pokaži. Pozdrav dragim prijateljima iz kampa u Adi. Naše letnje avanture nastavljamo ovog petka popodne predveče na obali Tise. Evo upravo smo se razmestili i ovdje ćemo provesti vikend. Evo mesto ispod drveta, tu je struja, blizu je Tisa. E sad samo da nas još komarci ne masakriraju baš previše i bit će sve ok.